Sportski pozdrav iz studija Televizije Plus, poštovani gledalci. Bliže se novogodišnji božićni praznici, sve manje sportskih događaja u gradu pod Bogdalom. Svi su završili neka svoja takmičenja. Ova 2020. ostaće negativno u našim mislima, srcima, zbog korone, zbog svega što nam se dešavalo u 2020. godini. Međutim, kao što kažu, život ide dalje. Znati sami da je završen jesenji deo prvenstva u Superligi u fudbalu. Crvena zvezda je jesenji šampion, to se i očekivalo. Napredak nas je razočarao protiv Novog Pazara, bilo je 0-0. Biće teško u drugom delu prvenstva. Šta se radi? Mi ćemo na početku emisije da predstavimo braću Miloša i Gorana Milojevića. Dolaze iz kuglaškog kluba Car Lazar. Mladi sportisti, uspešni sportisti, članovi Car Lazara u prvih 5 kola, 5 pobjeda, 10 bodova, svaka čast, zaista. Neću da pogrešim, Miloš i Goran. Tako da reći. Pa kako, ko je prvi od braće krenuo da se bavi kuglanjem? Da li Miloš ili Goran? Pa krenuli smo u isto vreme. Znači, biciklom i... Da, pre 11 godina otišli smo onako uglavnom da probamo da vidimo šta je, čemu se radi, tako je to sport, da kažemo, i ostali do dan danas. Gorane, ste razmišljali kojim sportom da se bavite ili ste se bavili nekim sportom pa ste rekli, ajde da probamo i kuglanje? Pa mi smo se bavili, uglavnom, promenili smo više sporta, uprobili smo se u raznim sportovima i nekako za sad smo se najviše pronašli u kuglanju. Trenili smo i odbojku i rukomet, neko vreme fudbal. Ali najduže smo se zadržali u kuglanju. Dobro, ko ozbiljnije shvata trening? Da li Miloš ili Goran? Mladić. Sve zavisi kako kad. Uglavnom treniramo zajedno, zajedno idemo na treninge i tako. Da pozdravimo predsednika kluba Gojka Eskića, zaista legenda kruševačkog kuglanja. U prvih 5 kola 10 bodova. Da li ste očekivali, Miloše? Pa... Ne baš, ali ni da nismo. Gde je bilo najteže? Tako, pa najteže... Pa nije bilo, kažem, toliko. Nije bilo teže. Nije bilo toliko teško za sad. Znači imamo strašnu ekipu. Je bilo, da, da, imamo stvarno dobro. Za sad, da. Uglavnom, svi su u treningu, trudimo se da redovno treniramo koliko god možemo. Za sad ove mere malo nas ometaju u tome. Pošto mora samo po dvoje na kuglani da budemo, imamo 4 staze i onda malo oko termina su ređe treninzi, ali ovako do sada trudimo se. Pa možda vam mir odgovara za vreme takmičenja, ko bi ga znao? Pa dobro, jeste malo. Publike nema? Lakše, ne. Sudije ćute, mirne, sve? Pa uglavnom, ako ga nije uvek tako mirno. Dobro, reci mi, to je prva liga ispod Beograda, to faktički dve lige postoje prve, ili jedna? Pa imamo Super ligu i prvu ligu Srbije, ili tako? Još jedna. Dobro, a gde su vojvođanske ekipe? Pa oni imaju svoju vojvođansku ligu, da kažemo tako. Uglavnom, oni ili su u Super ligi ili se takmiču u svojoj ligi. Da li, malo pre ste mi rekli, da li znaju vaše generacije uopšte, da li postoji kuglanje? Zbog čega ste to rekli, da li znaju? Pa ne znam, ja mislim da kod nas, barem u Kruševcu, nije to toliko popularan i promovisan sport kao možda u Vojvodini. U Vojvodini je to više promovisano jer kod njih generalno svaki gradić, da kažem, maltene i selo ima kuglanu. I ljudi se dosta bave time i više su čuli, a kod nas su više neki drugi sportovi aktualni, tipa fudbal, košarka i tako. Miloše, kuglaški klub ima i braću Dramićanin, evo sada braću Milojević. Nekako braća dolaze na kuglanje. Koliko tebi znači uopšte kuglanje, te negativne misli da izbaciš iz glave, uopšte... Pa iskreno, posle napornog radnog dana, kad se ode na trening, dosta znači da se ta negativna energija, da kažemo, ispolji na... Pratite malo na YouTube tehniku kuglanja, uopšte... Pa, pratimo i po YouTube-u i ovako po drugim utakmicama od starih, da kažem, koliko možemo i boljih igrača učimo i gledamo da što više pokupimo znanja i naučimo kako bi bili bolji. Ali da opet krenemo svoju tehniku. Gorane, pa nije, a nije sve u snazi, jel tako? Da, naravno. Većina je u preciznosti u tehnici, mislim, sad sve zavisi, mora hitac da bude odmeren, odmeren jačine i preciznosti.
da bi bilo. To samo mi koji se ne bavimo kuglanjem, pa dođemo, pa bacimo i na 50-60 kugli i ujutru nema ustajanja, jel' tako? Uglavnom tako bude, ljudi ne shvate ozbiljno, mislim, taj sport i to malo više krenu da, da kažem, se angažuju na prvom treningu i onda budu upali mišiće. Ja se sećam jednog iz Kruševca koji se kladio, 1000 kugli je bacio. Moguće. Znači, 1000 kugli, on je sutradan bio u kadi i 10 kg soli je bilo. Znači, oprovak je bio teško. To je mnogo teško. Dobro, sigurno sanjate o nekom većem rangu, a to je Superliga. Kako stoje sada stvari, da li jedna ili dve ekipa ulazi? Pa za sad nadamo se mi da ćemo da dođemo do te super lige, sad sve zavisi od, da kažem, finansijske situacije kluba i od grada i sve to, da li ćemo moći da izdržimo, jer opet tu su i malo duže putovanje i zahtevnije sve i onda malo drugačije. Nemate noćnu nadoknadu, nemate ništa, para ili ako nema, tako, ne. Miloše? Ne, ovo radimo čisto što kaže, iz ljubavi, ja to i rekreacije. Koliko ima u klubu što se tiče vaše generacije? Malo? Pa ja, samo Miloš i Ilija je treći član, on je najmlađi, on je uglavnom, da kažem, najmlađi počeo i dosta je medalja i pehara osvojio u raznim takmičenjima. I on stvarno, dečko je posvećen i trudi se, igrao i za reprezentaciju i sve. Možda sljedeći put on bude gostao kod vas, ako bude prilike. Može li car Lazar malo da prikupi tu decu od 14-15 godina? Malo da veća reklama bude, da... Pa trebalo bi, ali opet za sve to su, da kažem, potreban i trud, i malo i vremena, i financije, i svega pomalo. Za sad vidjet ćemo da izguramo ovu sezonu, pa nadamo se od sljedeće podmutku. Dobro, da objasnimo samo našim gledalcima koliko kuglate za vreme utakmice, kako to ide, valjda imate četiri... Može, pa prvo imamo 4 staze, svaka staza ima po 30 kugli. 15 u pune, 15 u čišćenje, tako 4 staze i svaka staza se bode u odnosu na protivnika. Jedino ako možda dođe nerešeno, ako imamo isti broj čunjava, onda se deli na pola i na kraju ukupan zbir. Dobro, koji je rekord vaš? Moj 584. Tako, 576 možda. I sigurno pratite i protivnika i sigurno imate i vaše adute u delu bacanja kugli, jer nije sve jedno čistiti ili ići na pogodak blizu sredine gde sve kugle odlaze. Imate nešto u svojoj glavi? Pa naravno, treba, što kažeš, što manje, treba da se skoncentriše igrač na svoju stazu, što manje da gleda protivnika, ili, ne znam, publiku i tako to, znači što više treba da se usredsredi na svoju stazu i na svoj rezultat. Na svaki hitac zasebno, jer svaki hitac može bude odlučujući. Jer vi zavisite od jednog milimetra? Pa, bukvalno da, tako. Ili da li ste rotirali ovako ili... Da li je malo upao felš ili nije, da, bukvalno. Upala nema više? Ne. Ne. To je znači prošlost? Da, naprijed. Dobro. Hvala vam što ste došli, bili gost emisije, želim vam puno sreće u novoj godini, zaista puno zdravlja pre svega. Nadamo se da će car Lazar osvojiti prvo mesto i biti član Super lige, puno sreće u životu. Hvala također. Poštovani gledalci, moji gosti bili iz Kugaškog kluba car Lazar, braća Miloš i Goran Milović, želimo im puno sreće. Na redu su reklame. Poštovani gledalci, idemo dalje sa emisijom. Poznato lice u našem gradu, uspešan sportski radnik, gospodin Dragoslav Milovanović, predsednik odbojkaškog kluba Antena, čovek koji je 2000. godine organizovao vidovdanske turnire na zaista svetskom nivou, ali tako, Dragoslav? Dobroveče, dobrodošao. Dobroveče. Išli ste tada na sve ili ništa, ili da napravite turnir, ili... Nemo turnira ništa. Pa jedno vreme smo i bili čak možda i najjači turnir u zemlji. Međunarodni? Da, međunarodni. Ugostili smo ekipe iz svih 6 država bivše Jugoslavije. Svaka čast. Znači, doveli smo prvi Hrvate ovde, Slovence i to je bilo neko zlatno vreme. Korona došla, kako Antena radi? Pa, mi uvek opstajemo.
oni svi koji misle da mi ne možemo, ja sam preživao sa antenom i prošao sve i svašta i uvek sam ostajao. Ima klubova koji su u ekspanziji pa nestanu, ali ja to mi 17 godina punih opstajamo i odlično. Imamo način, imamo rešenja. Ima dece, ima. Imamo, sad ove godine imamo dosta dece. Dobro, koji je cilj antene sada, gde se takmičite? Mi se takmičimo u drugoj muškoj ligi za seniore, tu nam je cilj da ove godine budemo u vrhu, a sledeće sezone da pokušamo da budemo prvi, jer sledeće sezone ide reorganizacija takmičenja, znači jedan rang takmičenja se gasi, ide se direktno u prvu A ligu. A, imamo i solidno, ima drugi klub Antena 08, u kome sam ja direktor kluba od skoro, imamo novog predsednika. Tu su nam isto tako ambicije da ako možemo za jednu godinu dve uđemo u drugu ligu, znači da pratimo jedan klub. Pratiš dešavanja u srpskoj odbojci, kao i u mnogim sportovima, ne ide onako baš kako se planiralo, da nema ovih po inostranstvu da igraju, ko zna gde bi nam bila odbojka? Pa dobro, ja nisam neka ličnost koja to može da procenje baš tako dobro, ali mislim da nisam daleko od istine da ćemo mi vrlo brzo doživjeti sudbinu Holandije. Jer mi smo sa svim mladim selekcijama jako loši, znači imamo loše rezultate. Ovo još držat ćemo se još neku godinu, bar tako svi kažu, ovi koji su bolje upućeni taj sport, koji više poznaju, ali se plašim da ne doživimo sudbinu Holandije. Znači, da, naša liga se faktički ugasila. Da. Naša srpska, prva srpska liga, znači Liga Srbije, prva Liga Srbije, Superliga, kako je zovu, je liga sa par iskusnih sam igrača, to su sve mladi momci, to je ne, kvalitet je jako loš, jako sporan, znači idite naši timovi koji odigraju evropske takmičenja, teško prođu dalje, neko zbiljnije mesto naprave, i da nije ovih stranaca, sigurno ne bismo imali te rezultate. Kako, Dragoslave, sarađujete sa ostalim klubovima u Kruševcu, Napredak 037, šta još ima od klubova? Pa trenutno samo mi, Napredak 037, ženski i muški njihov klub, i naša dva kluba funkcionišu, znači igraju takmičenja zvanična. Mladost, Vitez i Parunova se ne takmiče ove sezone, znači nisu u sistemu takmičenja. Pa znate šta, ja ću iskreno da kažem, sarađujemo ako na etape, kao i ovo vreme. Plus minus. Inače, ja moram da kažem ovde, ja sam došao iz jednog drugog sporta, iz futbala, ja stvarno nisam takav odnos vidio među futbalskim klubovima, to mora da kažem. Znači, meni je ovo u odbojci ne... Ne znam da li znaju da si ti bio nekada futbalski sudija? Ma znaj, kako, ja bio sam i futbalski sudija i sekretar i menadžer igračem i tako dalje. Ove sam došao nesretno 2000. godine. Ali nekako, nikada, uvek ste bili na tim skupštinama, sećam se ja i 90-ih i 2000-ih godina, kada se organizuje skupština Saveza, uvek ste bili protiv, uvek ste tražili nešto više, niste se slagali sa mnogim stvarima, pa i ove godine došli ste da ukažete na neke negativnosti, ako uopšte postoje. Objasnite našim gledalcima o čemu se radi. Ja ću samo da kažem da je u petak Skupština Sportskog saveza i da se glasa putem maila, ali tako? Da, ja bih samo pre toga rekao, malo pre, nadovezao sam pitanje malo pre, sad imamo inače vrlo korektno saradnje sa ekipom Napredka 037, skoro istim smo rangovima takmičenja, tako da imamo znači, tu dobru saradnju, da sarađujemo lepo, uspeli smo prvi put u gradu da napravimo dva terena u hali sportova, što je nekad ne bilo nezamislivo, i mislim da će ta saradnja da traje, znači na obostrano zadovoljstvo. E sad što se tiče ove skupštine, prvo to je po meni, po mojoj proceni, u petak se održava nelegitimna skupština. Zašto nelegitimna? Prvi put se održava skupština gde se putem maila organizuje skupština, znači sve što imam mi pošaljemo mail, pa onaj drugi pošalje mail, ja samo se pitam u startu odmah kako ćemo da razvijemo diskusiju. Ja nisam čovjek koji je mnogo vičan toj tehnici, toj modernoj tehnici, ali mislim da je bar da je putem video linka, pa da možemo da sučeljavamo mišljenja, da diskutujemo. Međutim, toga nema. Da li će neka komisija da prati šta piše na tim mailovima? Ko to zna? Evo, ja sam ponosan za svaki slučaj, znači da pokažem to, evo ovde imamo taj dnevni red, postoji samo jedna tačka, to je izbor predsednika Sportskog saveza i članova uprave odbora, normalno i nadzornog odbora. E sad, sve što bismo mi, konkretno što bih ja iznao ispred mog kluba o radu kandidata za predsednika, ja to neću imati mogućnosti. Znači, ja to mogu da napišem mailom, ko će to da čita, da li će neko pročitati to, ne znam. Lično mislim da je bilo mnogo pametnije da se sada napravi
Skupština gde bi se ovakav način, znači, gde bi se usvojio finansijski izveštaj, izveštaj raduje se, znači, prokomentariše da se to usvoji, a ne vidim zašto je bilo sporno da se produži taj rok za izbor predsjednika, da se sačeka neka bolja situacija, jer ipak ta skupština se za izbor održava svake četvrte godine. Zašto nam sada uskratiti pravo da mi diskutujemo, da se čuje jedno drugo mišljenje, ne ovako putem maila? Ili već, znači, ne razumijem taj razlog zašto to radili. Inače, naš sportski savez, ja moram da kažem, je jedina institucija gradska koja od početka, znači, pandemije radi po nekom novom sistemu, znači, putem dežurstava. Ispada da su oni toliko bitni, važni ti ljudi koji rade tamo, da mora se sačuvaju, jer ako ne daj Bože se neko razboli, propade država, propade društvo, propade naši klubovi. Oni jedini rade, znači, u vreme tih dežurstava, znači, koji su vodili i takvog rada, oni su primali plate, redovno pune plate. A klubovi nisu imali svoje takmiče, bio je prekid takmičenja, oni su dobijali, odbijali se donacije, znači, za pola meseca dobili donaciju, pola nisu, ili negde i ceo mesec, znači, zavisi ko je ko, šta za koga zakačilo. Ali je važno da su ovi imali, znači, donacije. E sad, ja sad iskreno moram da vam kažem, znači, ja sam imao puno toga da kažem o radu, znači, prvo u ovom materijalu koji smo dobili, nigde ne stoji izveštaj o radu do sadašnjeg predsjednika Sportskog saveza, gospodina Obradovića. Faktički nikad se to nije desilo. Ma nikada. Mi nemamo ovdje nikada izveštaj šta je taj gospodin uradio, pošto je on bio predsjednik u dva mandata. Ali čemu žurba, Dragoslave? Pa žurba je zato što se boje diskusije, boje se činjenice koje bismo izneli na skupštini, boje se protiv kandidata. Znači, ja sam imao sigurno predlog, naš klub imao. Ovde prvi put da nema protiv kandidata. Nema, nismo mi hteli, mi iz odbojkaškog sporta nismo hteli da šaljemo, znači, nikakav, da učestvujemo u nikakvom radu do sadašnjem ovo što radi ovo putem maila, niti smo davali svog kandidata. Vjerojatno smo imali, imamo kandidata, ali hteli smo na neki drugi demokratski način, ne na ovakav način. Znači, ovo je sve odrađeno da bi se isti ljudi zadržali, a nema rezultata nikakvih, ja kažem, nema rezultata, to odgovorno tvrdim. Ukoliko imaju nešto protiv ovoga što sam ja izjavio, ja se spreman se izvinem. A koliko savez ima delegatu? Ja, gospodine Srenčeviću, ne znam. Verujte, mislim da imaju 70 nešto članova. Ovde imate da vidite da je 30 ljudi podržalo. Evo što ćemo reći, 30 klubova je podržalo izbor za predsjednika gospodina Obradovića za kandidaturu. Ja vam iskreno kažem da verujem da od ovih 30, bar jedno 15, ne znam šta su podržali. Nisu pročitali. Znači, važno su podržali, znači, kandidaturu, ali mi nemamo ovdje da vidimo šta je taj gospodin naveo u kandidaturi, znači, šta... Vi lično nemate ništa protiv nikoga, čisto samo... Da, nemam ništa, samo da se kaže da se gospodin Obradović, znači, je predložen, koga je predložio, šta su bili parametri, znači, koji su to... Pazite, ja kažem, gospodin je bio uspešan sportista, a ne znači da svaki uspešan sportista može biti dobar rukovodilac. Šta stoji iza tog predsjednika i tog upravnog odbora... Pozitivno i dobro da bi se oni imali dobili treći mandat. Pogledajte samo upravni odbor. Evo, ako neko nije to gledao. Ja se izvinjavam, 90% skupštine koje smo održavali do sada, ljudi malo diskutuju. Znači, to je čisto formalnost. Tako da nama ovaj vid... Ti se uvijek javim. Da, ja se javim. Primete ovde upravni odbor. Ljudi, ja... A kad je izabran upravni odbor? To je predlog za liste za upravni odbor. To su ljudi koji su bili i u prošlom upravnom odboru. Znači, evo ih ovde, ja tri osobe ne znam uopšte. Nadzorni odbor je isti. Ta nadzorni odbor nikada nije imao nikakvu primjedbu na rad. Znači, nikada, samo pregledali smo, tri rečenice, pregledali smo materijal, sve u redu, sve ok, doviđenja. Ovaj upravni odbor, ja sad ću da kažem, znači, ja, za razliku od ranijih godina, ja sam bio poslednji član ispred odbojke upravnog odbora onog bivšeg sportskog saveza. Mi smo imali sednice, mi smo imali programe, mi smo imali zaista neki drugačiji rad. Ovo, ja tvrdim, znači, sada, odgovorno, zadnje 4 godine ne pamtim da je održana 2-3 upravne odbora. Iako su održani ti upravni odbori, zašto nikad nije niko dao da što je to stavljeno pod velo tajne, da vidimo taj izveštaj sa sastanka upravnog odbora. Dragoslave, ako kažemo da je korona uticala uopšte na situaciju u našoj zemlji, pa ajde, uticala i na rad Sportskog saveza, vi ne bežite od toga, međutim, vas muči brzina odlučivanja i možda nešto što se radi... Ovde se radi protiv zakona i to ovde se, znači, želi da se što pre ovo što kažu zabašuri, da se održe ti izbori, da niko ni za što, znači, ne odgovara, da ne... Mislim, ne mogu da razumijem, evo, ja sam, reći ću... A dobro, malo pre ste lepo rekli, ja i ne znam
neke ljude. Ne znamo ljudi, ja verujem sada kad bih njih 30 ovih su podržali listu, pitao zašto su glasali, ne bi znali da vam kažu. Ja ću vam reći, mi smo, da nije bilo mene na prošloj skupštini, dve poslednje skupštine Sportskog saveza su bile bez diskusije, to je nenormalno. Ljudi, pa ide sve okej, okay, sve u redu, pa javi se neko bar da to, da to istakne. Znači, skupština, traje 10, 15, 20, 30 minuta, ja sam zadnju meri, predzadnju merio 33 minute trajala, bez diskusije, kako to može da bude? Znači, sve je idealno, a dobro, a nije. Sad, evo, polako dolazi petak, i šta sad u petak? Pa ništa, šta će klubovi da rade? Pa oni će normalno da, vjerojatno će putem maila da glasaju za, za kandidaturu gospodina Obradovića, da će to da podrže, oni će se izaberu, upravni odbor kao što je predloženo ovde i idemo dalje. E, ja neću da govorim o našim daljim postupcima, šta ćemo mi kao odbojkaški klubovi ili konkretno naš klub ili odbojkaški savez preduzeti dalje, ali ja tvrdim odgovorno da je ovo nelegitimno. Znači, da se ovo, ne znam zašto, znači, ovo je jedina skupština, pazite, mnoge stvari su odrađene, izbori su u Srbiji pomereni, bre. Zar je ovo toliko, znači mi da, ako sad izaberemo predsjednika, da će prestanemo da postavimo, nemoguće. Nego samo žele da, da, znači da, se, da, da, da se to što rade produži i ja mislim da je gospodin Bradović najduži mandat ima u Srbiji. To je treći mandat po redu. Ja ću nešto vam kažem. Nikad me niko nije pitao, a evo sad ću ovdje prvi put reći, zašto sam ja osnovao odbojkaški klub? Ja sam osnovao odbojkaški klub da bi imao priliku da pokažem ljudima kako se radi. Ne kažem da je to sve u redu, da je to sve dobro, a mi niko nikad ne bi dao šansu. Jer kažem sam jako kontraverzna ličnost, buntovnik. Eto, zato sam napravio taj odbojkaški klub. Ne, ne, nisi loše radio. I mogu da kažem da sam puno stvari mogu da, da mogu bi da doprinesem i Sportskom savezu, ali nikada ne bi mogao to da budem niti ja, niti neko drugi. Znači, samo određeni krug ljudi i evo vidite ovdje ljudi koji se vrte. Ja sada vam kažem, da pitam pošteno, vi ste ispred jednog drugog kluba dugo godina. Šta Sportski savez može u ovom trenutku, ovaj kakav jeste u Kruševcu, da pomogne klubima? Ništa. Ništa. Bukvalno ništa. Jedinu stvar koju nam mogu da nam odrade, to je što im je sportski centar ustupio određeni broj termina za treninge, da oni to rasporede po klubima i to je jedna stvar. Sve što treba. Evo, danas smo dobili materijal, traže nam, gradska uprava im naložila da dostavimo svoje rezultate ove godine. Dragoslav, ali sećaš se priče da ni opština ne može da bude 100% sponsor klubovima? Pričali smo i o tome. Pričali smo o nekim klubovima koji su dobijali mnogo, mnogo više para, a klubovi kao što su odbojkaški ili razni klubovi primali su na kašićicu po 200.000, 100.000, a neko je primao po 5, po 6 miliona i ništa se nije radilo. I godinama tako, u krug. Pa evo, a veliki novac se troši. Evo, ja ću reći ovako iskreno. Ja sam to predlagao na trenutku da se, pazite, nije neka velika para. Mi smo možda sa budžetom sportskim jedan od slabih u Srbiji kao grad. Ima grad, na primjer, Leskovac ima izuzetan budžet. Imate Niš koji ima izuzetan budžet. Imate Paraćin. Imate Aleksandrovac koji ima budžet u odnosu na broj stanovnika, broj kluba, izuzetan. Ali mislim da i ove pare koje smo dobijali iz budžeta su za neke klube mnogo velike. Jeste. Ja sam predlagao čak da se neke daju pare u humanitarne svrhe. Ali pazite ovde, kad im kažete na tu temu nešto progovorite, kažu prioritet. Koga bre? Ali bilo je, sećaš se, koji prioritet, i kategorija. Ma sve je to, gospodine Sečević. Stepen takmičenja. To je samo papirološki, znači nema toga ništa. I stalno je, tradicionalno je, isti broj klubovi dobijaju. Da li on bio peta liga, četvrta, prva, oni dobijaju ta sredstva i niko, znači ja ne, sad u ovoj mislim... Pokazao si mi malo pre, ima mnogo klubova koje prvi put čujem. Ja stvarno prvi put čujem, ja se izvinjam. Neke... A sam znaš da članstvo u Savezu je zahtevalo 2-3 godine rada. To je bilo, ja sam primljen, naš klub je primljen posle 2 godine. Da, da. Znači, i to je jedva primljen. A ovdje primamo klubove koji se danas u osnovi sutra već članovi Sportskog Saveza. To nije bilo. Nikada. U Starom Savezu nikada nije bilo. Niti ima ovdje negde neko da nam dostavi taj informaciju sa upravnog odbora, kad je taj upravni odbor zasedao, kad ih je primio. Evo konkretno, ja ću sada pitam, čisto me interese, kandidati koji su podržali kandidaturu predsjednika, fudbalski klub malog fudbala Kruševac i sportsko udruženje malog fudbala 1389. Ja znam za ovaj klub malog fudbala da se takmičio, više se ne takmičio, ali ovaj klub malog fudbala Kruševac još nisam vidio. Eto, to su, znači, klubi. Primer samo. Primeri, znači. Znači, stalno isti klubovi dobijaju, znači, sredstva najviše
i nikada da neko dođe da kaže dajte da presečemo, da imaš vaše rezultate, da opravdate ta sredstva. Ne, to su prioriteti, a kad pitaš gde to piše, neko rekao. Daj ti zaista neko kaže. Ali ti si možda jedini sportski radnik koji je vratio nagradu 2016. godine, zbog čega to? A, evo reći ću, ja sam nagradu vratio iz jednog prostog razloga. Moral mi ne dozvoljava i nije ljudski da dobijem nagradu, a posle ga kritikujem. Ja ne mogu, nisam mogao da čutim neke stvari koje se dešavaju. A onda je nenormalno uzeti nagradu od tih ljudi, a poslije kritikovati. Tačno. I ja sam zbog toga tu nagradu vratio da bi mogao, jer da imam pravo da kritikujem i dalje, što mi se ne sviđa. I da vam nešto kažem, ja sam, mislim da sam dosta dao po sportu, malo sam dobio, za razliku nekih mojih prijatelja koji kuće napraviš od ovoga, ali ne žalim za time, znači ja sam tako naučio da radim, tako želim da radim. I mnogi koji, evo mi smo dobili ove godine priznanje, firma od poverenja, znači organizacija od poverenja, dobili smo od neke institucije iz Beograda, to mi je jako drago, a to ne sad prvi put ističem kod vas ovde. Ne pamtim da smo ikada bili pod blokadom, pod nekim dugovanjima, kredit, bilo šta, znači to poslujemo koliko možemo i kako možemo. E, ali znači, eto, od toga sam vratio nagradu i nije mi nikada žao jer mogu i dan danas da pričam što hoću da kažem. Pa dobro, vidjet ćemo, proći će i taj petak, mada iskreno, u mojoj dugogodišnjoj praksi nisam doživao tako nešto da mailom se tako nešto radi, ali možda tako treba, šta znam. Pa ja samo ne razumijem, jesne, kako će mi to, kako ću ja da napravim diskusiju sa nekim, da diskutujem, kako da mu kažem nešto što nije dobro, kako ću, putem maila. Mislim, ne mogu da razumijem kako se to može. Ne, samo mi nije jasno, zašto... U slučaju samo u Kruševcu. Ja ne znam da imaš negde. Možda ima, ja se izvinjam, možda još negde postoji. I ova sama kandidatura i sve ovo, ja lično znam, mislim lično, pretpostavljam ko je to sve osmislio da odradi, ali eto, neka sad su oni to odradili tako kako treba, mi ćemo se preduzeti korake kasnije, kad se ova situacija smiri, pa ćemo da vidimo, što kažemo, kom opanci, kom obojci. Ja sam teo samo još nešto da vam kažem, to dugo vreme nisam imao prilike uopšte da odgovorim. Do skoro je bio pritisak na nas iz odbojke, kao imate dosta klubova, imate 6, 7, 4. Zašto toliko? Ja samo da kažem, sad trenutno mi imamo 4 kluba koje rade, a i 4 imaju košarkaši. Njima niko ne kaže što niste jedan. Imaju ovi iz fudbala, imaju gomila, niko im ne kaže što niste jedan. E, da bi objasnio zašto mi imamo više klubova. Zamislite, u jednom klubu 250 devojčica. Pa objektivno mogu njih 50-ak da se takmiče. One ostale deca će treniraju jedan izvesni period i napustit će. Tačno. Zato se prave više klubova da i mogu i svi da učestvuju u takmičenju. I deca nek se bave sportom. Da, znači to je to. Sada niko nas, sada sam više niko ne dira ove sezone, zato što nas ima samo 4. A čim se malo uvećamo brojno stanje, nama odmah već, to niste jedan klub. Pa kako može, znači, možda budemo jedan klub sa 50 člana, ajde 70. Šta ćemo sa ostalom decom? Deca će treniraju, kažu, čak jebe, kad ću ja da igram? A ne mogu svi da igraju. Zato sam, da mislim da je to odlično rešenje, neka nas bude što više, ima grad Valjevo, ima 3 proligaša, ima mnogi klubi, Čačak ima 4 ljudi, 3-4 koliko imaju, i nikom ne kaže ništa. Vrnjačka Banja ima u istoj ligi 3 tima, Banja, isto u rangu. Pa Čačak ušao u ABA ligu? Da. Košarka. Jeste, i Čajetin za koju ja navijem, u ABA 2 ligu. Dragoslave, hvala ti ako imaš za kraj još nešto. Imam samo, tebi na kraju da kažem, ja koristim priliku da od svih ljudi s kojima sam radio u sportu, najlepše je bilo, najpozitivnije je bilo raditi u fudbalu sa gospodinom Mićom Anđelkovićem, jedan predivan čovjek, jedna predivna ličnost, i sa 2 fudbalera. To su Milan Babić nekadašnji, znači jedan od retkih ljudi koji je igrao u 3 najveća srpska kluba. Levi bek. Da, Partizan, Vojvodinu i Zvezdu. Da. I gospodin Ljubiša Milenković, poznati kao Oskar. To su ljudi koje posebno izdvajam, kojima je bilo... Znači, glavnom borcu. Da, da. I normalno, od trenera mu je najveći prijatelj, čovjek za koga najviše navijam, gospodin Nebojša Ričić. I želim ovom prilikom da mu čestitam na svim ovome što radio za Aleksinac i za naš grad, to je isto promocija i našeg čoveka i našeg grada. Pozdravljamo Rajka, pa može i da ga pozovemo da preuzme Napredak, zašto ne? Ja sam uvijek zato da vodi Napredak. Hvala lepo što si bio gost. Hvala i vama. Poštovani gledalci, moj gost je bio Dragoslav Milovanović, predsednik odbojkaškog kluba Antena iz Kruševca. 19. kolo je odigrano, završen je jesenji deo prvenstva u Superligi u fudbalu. Crvena Zvezda je jesenji prvak sa 53 boda, Partizan je drugi sa 44 boda, a Vojvodina treća sa 42.
Što se tiče Začelja, Javor i Novi Pazar imaju po 21 bod, Napredak Inđija po 18, Rad 16, Zlatibor 15, Mačva 14 i Bačka 11. Kao što znate, šest ekipa ispada iz Super lige. Zaista šteta za rezultat iz Kruševca, Napredak Novi Pazar. Osvojili smo bod u Lučanima gde je teško osvajati, ali kiksnuli smo u Kruševcu. Vidjet ćemo dalju sudbinu Napretka. Za kraj emisije pogledajte tih 0-0 kako je bilo u Kruševcu. Vidimo se idućeg utorka, prijatno. Molimo vas da minutom ćutanja odamo počast šefu stručnog štaba fudbalskog kluba TSC Zoltanu Sabu, koji nas je iznenada napustio. Zoltan Sabo ostaće upamćen kao vrstan trener, ali i dobar i plemenit čovjek. Neka mu je večna slava i hvala. Znate se okreni. Lazar.
Aničić se raspade sa očvom. Aničić se raspade sa očvom. Marković Lukać je sa terena, a u igru će Hadži Bulić Samir. Izašao je Mršić ognjen na tereće Marinkovića. Evo izmjena dvostruka u Pazaru i iz igre će Resić Šepkija, a u igru će Mičić Luka. U drugoj izmjeni izlazi Cise, a ući će Kurdić Lumen. Evo i treća izmjena u ekipi Napretka, izlazi Mić Miloš. Znali smo da nas očekuje, nije demagoški stvarno teška jedna utakmica gdje Napredak imao veći imperativ pobjede, igra kod kuće i napravio seriju dobrih rezultata. Međutim, mi smo znali da će samim tim i tom inicijativom pokušati da postignu gol i da ostave dosta prostora iza sebe. U prvom poluvremenu, nažalost, i dve takve situacije gdje smo izašli ispred golmana i Resić, i kasnije po boku, da nismo dali taj završni pas, Resić je golman odbranio. Tu da smo postavili gol, sigurno bi utakmica primila drugačiji tok. Nakon toga, drugo poluvreme, isto mogu da kažem, jedna ravnopravna igra na sredini terena i posljednjih 20 minuta, što je sasvim normalno, sasvim logično. Psihološki Napredak je imao veću inicijativu, bio više na našoj polovini nego na protivničkoj, međutim mi smo na kraju se iznalački branili i odbranili taj jedan bod gdje nam je bilo značajno da nam se tu Napredak, da kažem, ne približi. To je to, ne želim mnogo, želim da čestitam svojim igračima i da poželim Napretku sve najbolje u daljem toku prvenstva. Evo da čujemo i Napretku ovog šefa struke, gospodine Stevanoviću, nije se završilo onako kako je planirano.
Pa završilo se prvenstvo i te kako i više nego što je planirano po meni. 18 bodova je više nego van svakog očekivanja, bi to zaista i igračima i svima koji su učestvovali u ovom poduhvatu od 2,5 mjeseca zaista čestitao na svemu. Ja sam u šali rekao igračima, ja kad sam računao, kad sam došao ovde, stigao sam jedva do 11-12 bodova, kako sam raspored imali, 18 je zaista fantastičan uspeh. Znali smo da će biti, mislim, utakmica pre ovo što se dešavalo, znao će ostaviti traga na fudbal, na atmosferu, na sve, jer i Napredak i Novi Pazar, mislim, su mogli mnogo više. Ne znam i šta bi komentarista pravi da vam kažem oko igre, to je bilo rikošet utakmica i tamo ni vamo, mislim da je bilo mnogo nervoze, čekala se greška sudije, da će svirati za nas, da će svirati za Novi Pazar, da će ovo, to je jedna atmosfera koja tera ljude sa i to mi kad shvatimo, bojim se da ćemo shvatiti mnogo kasno. Bespotrebno, pa ljudi nisu znali da Napredak igra pred 7 dana, igra prvu ligu, čoveče, sad jednom mi problem nekome. Ja ne znam, mislim, da li su ovi uspjeci nekom zasmetali, da li nekom smo ušli u neku konkurenciju u koju nismo bili planirani ili nismo trebali da uđemo, to je druga priča. Čestito bi ja jednim i drugoj ekipi na toj borbenosti, na toj psihozi koja je, vidjeti, nervoza. Jednostavno, ne bih komentarisao ništa fudbalski, verujte, nije bilo fudbala, ovo je utakmica koja nije za komentar i utakmica koja treba što opet da se zaboravi sve što se dešava na terenu. Kažem, nastavimo svoju borbu, Pazar, želim zaista puno sreće, imam puno i prijatelja tamo u nastavku, a nama, da kažem, da se dobro odmorimo i da planiramo tu, da kažem, neku transfer listu, se okrenemo, i kažem ponovo, presrećan sa 18 bodova, sve što smo uradili zaista je bilo majestralno u zadnjih 2,5 meseca, ali eto, na kraju nismo uspjeli možda da napravimo neko, da kažem, ono čudo, možda i na čudima da uzmemo tih 20 bodova, ali kažem, znamo šta nam je raditi, šta nam treba u ekipi, kako ćemo priprema se, otprilike tu nekom imamo u planu i nadam se na proleću još boljim izdanjima. Hvala. Hvala, kolege, imali pitanja? Izvolite. Nikola Stevanović, televizija Kruševac, draga Padina Bataka, u svetlu saopštenja našeg kluba pred utakmicu, kako ste vi zadovoljni suđenjem na ovom? Već je šef govorio, znači jedni i drugi smo, da kažem, možda bili pod tim utiskom, na kraju sve, nema ni jedne jedine zamjerke što se toga tiče.